Na nedavno završenom festivalu pobednika festivala u Rakovici po odluci žirija publike glumac festivala je Dušan Matejić za ulogu Harmsa u predstavi Gde je nestao Harms u izvođenju Niškog narodnog pozorišta. Predstavu Gde je nestao Harms režirao je Angel Čojlijevski, a premijerno izvedena u Niškom narodnom pozorištu u maju prošle godine. U ulogu Harmsa tumači gostujući glumac Dušan Matejić koji je i dobio nagradu publike, a u ostalim ulogama su Niški glumci Aleksandar Mihajlović, Evgenija Stanković, Risto Bukvić, Katarina Mitić i drugi. Po odluci stručnog žideja u sastavu Ljiljana Blagojević, Željko Hubač i Vladimir Lazić za najbolje glumca festivala proglašen je Saša Torlaković u komadu Julije Cezar na tekst Viljema Šekspira u adaptaciji režiji Kokana Mladenovića. Dve predstave dele naziv pobednika festivala, Perikle, Narodnog pozorišta i Šapca i Julije Cezar, koja je nastala u koprodukciji Somborskog narodnog pozorišta i Budvanskog grada teatra.